Koliko stanje? Šta? Meni ko stanje. Meni puši, ali kurac. Ti ga, bre, duš, što da me, bre, napadaš, bre, popi, bre, lek neki, bre. Pa se meni lek, brate, ja samo ne volim kad neko, druže, ti si s najvećim indijancom u društvu. Kom? Sivano. Iskreno, brate, realno. Kom? Kako, gde ja provodim vreme i kad sam? Bra, sediš pored njega, pričaš njegovu priču, sad. Jedete zajedno. Ne jedemo, ni zajedno, nismo u budžetu. Ti si moj drug. Nismo u budžetu više, šta ja ti sad kažem, ja s najvećim indijancom u društvu. Prekuće, me ovo govorim. Ali on ga je toliko, vjeruj mi, izmanipulsuo da on nije svjestan samo je. Jarane, ovi vidi se normalni. Ja ne pričam dva i pol minuta dnevno sa njim. Omamio te čovjek. Ha? Omamio te. A debre, ne, nije mi interesna sfera. Ti kad sad ješ njim, ja sam na tvojoj strani, kogod bio pravi, si ti normalno? Debra, omamio te, frajer. Jer ti čuješ šta ti priča? A pitaj ko to svako. Ne mora, evo, bez nas. Dobro, da ja sprdem da je tako, da se meni njegov učešće. Svi normalni, bro, ja nisam lud. Mami je te, frajer. A tebi? Vjeruj mi, koja ti je sihre bacio, nisi dobro, bolo, sad ti je. Ne, obrati, bre, na tvoje strane. Vjeruj mi, gledaj kad ti praviš šta jedeš. Vjeruj mi, bolo. Ja ti pričam kod ti... Ne jedem s njim, bro. Druže, vjeruj mi. Mene boli kurac. Ne interesuje me. On me ne interesuje. Nisam došao da... Ja ga mogu baciti u bazen, držati za nekog se ne utopi. Ja ga mogu... Znaš kada će ovi doći? To će kurac mu. Ja ga mogu... Davio se u bazenu. Ja ga mogu jedini vijeti posle reality ako ima potrebe. Ovo, mislim... Ja nisam ono, kažem, dođi, dođi ću ti. Ja ne pričam takve stvari. Mislim, izgleda da radi za njeg nego za cvijetu. Eto. A znaš kako izgledala za cvijetu? Ja što radim za njega? Vičamo, ja nas... Da, ali ja ne mogu da verujem što da kažem. Alo, kak tebi ime, Stefan? Stefan, djete, ne ugražavaš ti nama. Ja ti pričam, momčino, dva metra ispadaš poltron, poluzna muva, jednom neandertalcu. Čovjeku koji nema kredibilitet da priča bilo šta. On je uništio pet života, svoj, bivše žene, majke, sina, čerki, sin. A to je krenuo od karantina, jer sam ja njemu... Ja sam u karantinu, kad se Ivan upali u karantinu, ja Rodriju govorim, vidit ćete u realitiju da je ovo najveća ljiga. Sjeća se kad sam u karantinu. Ja znam, ja sam platio. A ti meni tad govoriš, on je moj kum. Evo sad sam se tog sjetio. Ja sam bio kum. Bre, uzeli smo, napravili sprnju, kome neci, da mi je on kum. Od toga to vuče. Ali druga stvar, ne interesuje me, bre, iko od njih, bre, nisam došao da... Vidi, mi u karantinu sjedimo, nas pet bilo, mi smo bili u karantinu, ne u karantinu, pa na ljekarstvu. Mi nismo imali karantina.